Recimo šta ti radiš ovde danas? Gledam. A šta gledaš? Vanike. Da ti se dopada? Da. Došla sam da posetim sina koji je završio medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije, kao i su decu što su ovde. Kako se osjećate vi danas? Nešto posebno. Kako je bilo sve ove godine tokom studija? Pa bilo je lepo, teško propratiti ih, ali bilo fenomenalno. Kad čujemo u himnu, sva sam se naježila suze mi poštene. Divno, samo brišem suze od uzbuđenja. Ne, jako je uzbuđena srce i lupa, a posebno kad ga vidi, kad bude gazio tu. A tek ja kao tetka presrećna. Pošto je ta najmilije naše dete, došlo je dosta kasno. Moja sestra ga je dobila u 40. godini, ja moram to da kažem i zato smo ponosni. Došla sam da podržim svoju sestru, ona je završila vojno inženjerstvo, smer oružje. Kako se osjećaš ti danas, pravo? Super. Tetka kaže divan osjećaj, stvarno veliki put iza njima, on je 6 godina završio medicinu i to je stvarno veliki uloženi trud i ponosni smo svi, stvarno i sreći. Kakav je osjećaj? Presrećna sam, presrećna, najsrećniji dan u životu, zaista, zaista. Čestitamo. Ovo je izuzetan trenutak za nas sve. Želim vam uspeh u životu i porodičnu tradiciju nastavlja. U Vojsci Srbije ponovo porodica Pejović. Evo ga, Miloš na čelu sa Milošom. Svaka čast. Vrat u tetke, fenomenalno, samo sam ponosan na vrata. Veliki uspeh, doktor i vojnik. Nikad bolja kombinacija. Kako tebi je bilo danas? Lepo! Šta ti se najviše dopalo? To što su prolazili puno aviona i helikoptera. Da, jesi ponosan? Da. Super. A pa se vrlo nam nezadali. Previše lepo. Ponosni. Na vrhuncu. Super, kako je bilo? Ponosna majka. Osjećaj? Osjećaj neverovatan, neverovatan. Dobro, dobro. Pa osjećaj je sjajan, stvarno. Nismo očekivali da će se ovako ispasti na kraju, ali sve je lepo prošlo, tako da... Veliku podršku. Osjećaj, tako je, da. Veliku podršku porodice i prijatelja. Ja sam ovako nešto doživao, 85. godine, postao oficir i sad samo možda zamislite. Dakle, tradicija se nastavlja. Da, tradicija se nastavlja, ovo je nešto veličanstveno. Daće Bog da bude ovakvih svečanosti sve više i naročito svečanosti za ljude koji nose uniformu, koji čuvaju i treba da čuvaju ovu zemlju.